Mi smo sa profesorom Rašom već u toku prošle godine razmišljali baš na ovu temu da potpišemo stipendije upravo za ove dve devojke, ali nažalost zbog korone i zbog ovog situacije nismo bili u prilici. Sada su se stvorili uslovi i ja sam presrećna zbog toga što su danas ove devojke ovde i što ćemo potpisati ugovor o stipendijama. Za mene je jako značajno, zato što je sa jedne strane za samu decu to podstrek da budu bolji đaci, da malo ozbiljnije shvate tu praktičnu nastavu, ali nekako daje mogućnost da deca shvate da posle završene škole imaju obezbeđen posao.